Evo žazame, pozdravi moje kumove koji su danas na Koridi kod Bajera, ja nisam mogao doći. Parcele, Bruha i njegovo društvo iz Austrije. I danas su tu oni sa nama. Izbiju kolips. Poseban pozdrav imate i gospodina Josipa Biletića, kaže, za mi ove godine idemo Božićna Korida u 12. mjesecu. Pravit ćemo opet jedan veliki spektakl zajedno. Svi, pa eto neka se i to zna. Pardon, Medonja, pardon, Medonja, Medonja, Denisa Balagića neće. Žao je Vahidu Đerziću, znako Vahide, znam ja Vahida, dugo ga poznajem. Voli on da ima borbu sa svojim bikom. Salje Bajeriću, vidimo se 14. današnji dan u Cazinu, ako Bog da, kod braće Majetića. Naravno, brako vidi. Ova dvojica. Šta drugo da kažem, nego vidimo se ako Bog da.